očekao, jer ovo je veliki dan za Pakošicu, za jedno malo planinsko selo u kome trenutno živi 20-ak ljudi, ali je zato svakog dana puno selo, dolaze ljudi, gotovo sad kad smo ovaj dom otvorili, ovaj muzej, to je nešto što ja mislim da nema u nijednom selu, pogotovo na Stari Planini. Ovo je miran kraj, jako miran kraj, radni ljudi i ovo je sve u stvari stvoreno u ruku par ljudi, jer ovde ne mogu svi da radi. Neko mora da radi, a neko da pomaže u radu. Tako da je ovo sve, zahvaljujući arhitektonskom fakultetu i profesorki Danijeli Milovanić-Rodić, zahvaljujući mom sinu Banetu Andonoviću, koji je preko Facebooka pozivao ljude i prijatelje da pomognu, zahvaljujući Trak, agenciji Trak, fondaciji Trak, koja je dala 400.000 za adaptaciju škole, ali 300.000 smo usmerili ovde, pošto nam opština nije dozvolila da radi u školu. Drugo, fondacija isto iz Niša, koja je došla u prošli četvrtak i ona je dala doprinos, dala je za ishranu dece 45.000. Dala je opština 15.000 za predjel, što je ovde izduženo. I mislim, sve u svemu, utisci su svih ljudi koji, pošto sam ja najupućeniji ovde, utisci svih ljudi su da je muzej i dom izvanredno sređen i organizovan, da smo mi odradili posao baš kako treba i svi su rekli to ćemo opet, što je za mene i za selo najbitnije, po meni najbitnije. Kad se vraćaju ljudi, kad dolaze, znači da im se dopada, znači da život u selu će da živi. Ja recimo, ja sam tu ovde živim stalno, znači muzej može da bude non stop otvoren ako treba za ljude, naravno neću da sedim ovde ako nema nikoga. Ja odem kući, oni me pozovu, ja otvorim, ma u korolu će ako treba, nije nikakav problem.